Človeško telo, popolnost inteligentne urejenosti. Večerašnje predavanje je zapravo nastavak. Predavanje je nadaljevanje, ko smo govorili o reprodukciji, jajne ćelije i spermatozoidu, koje redukuju količinu DNK. Kako se je reduciral DNK, da bi lahko pravo količino DNK imele tudi naslednje generacije. Govorili smo o tehničnih problemih, ki se morajo urediti, da pride do reprodukcije. In je to eden najlepših primerov inteligentne urejenosti. To, kar se pa dogaja po oploditvi, je tema nocojšnjega predavanja. Gre za genetični program, genetski program, program razvoja. Gre za stvarjenje novega človeškega bitja. Na začetku začnemo naše življenje z jajčne celice. Edina celica, ki lahko proizvede celotni organizem in potem trilijone celic. Druge celice nimajo te moči. On je samo delivery boy, dakle on samo donosi DNK sa očeve strane u jajnu ćeliju, dok je jajna ćelija izuzetno značajna. Jajčna celica je zelo pomembna za življenje. Majka, otac, postoji razlika između toga biti majka i roditi novi život i biti otac, pomoći malo. Mati je bolj pomembna, ker rojeva celotno novo življenje, oče pa je malo manj pomemben. Prvim fazama razvića posle oplodnje torej razvoj jeste da jajna ćelija ne povećava, jajčna celica ne povečuje se na 2-3 celice, nego zapravo te prve delitve ćelije se smanjuju svakom deobom, postaju sve manje. Se celice pravzaprav zmanjšujejo za vsako delitvijo. 100 mikrona, 1/10 deo milimetra, i da bi se tako nešto ostvarilo, dakle da bi na početku razvića. Torej, da bi na začetku razvoja dosegli kar hitro število celic, neophodan je drugačiji mehanizam nego što je to. Kajti mi smo večcelični organizam. Mi imamo mehanizam koji kontroliše ćelijski ciklus ili život ćelije. Je nujno potrebno, da imamo en drugi mehanizem, ki je drugačen od naših telesnih celic. Pre svake ćelijske deobe mora da dođe do sinteze DNK, da bi se dve nove ćelije kada se podele, V telesnih celicah imamo en poseben ciklus, ki uravnava življenje celice. Ćelija raste i onda se podeli na dve ćelije. Dakle, to se dešava u našim normalnim telesnim ćelijama, en faza mitoze. Življenje celice gre skozi fazo G1, G2 in S. Mehanizmima gde određeni proteini se sintetišu i razgrađuju i praktično na granici svake od ovih faza su različiti signali koji kažu ćeliji šta treba slediti. Pri vsaki delitvi celice pride do sinteze DNK, da se lahko potem celice tudi razdelijo. A životni ciklus također postoji za ćelije tokom embrionalnog razvića i taj životni ciklus je skraćen i izbačene su faze. Faza G1 in G2 pa so faze rasti. Tako da ćelije se vrlo brzo dele kada počinje razviće deteta. Vrlo brzo se dele, ali pri tome ne rastu, dakle smanjuju se svakom deobom, a ukupna zapremina ostaje ista kao što je bila zapremina jajne ćelije.
što znači da je jajna Vse te tri faze so kontrolirane zelo dobro sestavljenim mehanizmom. 15-20 ćelija i to je kod čoveka, taj mehanizam se vrlo rano zaustavlja i svaka ćelija počinje individualno da sintetiše materije i da ulazi u ovaj tip ciklusa tipičan za telesne ćelije. Kod drugih životinja to traje duže. In prihajajo torej iz njih signali, ki povedo celici, kaj je naslednji korak. I svoj životni ciklus, tako da tokom ovog procesa unutar našeg života mi imamo znotraj našega življenja imamo mi več manjših življenj, ki se rojevajo in pa razvijajo. Da bi omogućile pravilan razvoj mozga, da bi omogućile torej so tudi noter celice, ki bodo same umirale, da bo omogočale nadaljni razvoj našega organizma. Ne moramo govoriti o vseh detajlih. Jaz sem izbral nekatere najbolj zanimive momente tega razvoja v času teh 9 mesecev. Razvoj je genetični program, ki se točno dogaja po načrtu in vsak dan se točno ve, kaj se bo dogajalo. Torej gre za vsaka vrsta ima svoj program, kot pralni stroj, imamo več vrst pralnih strojev, več programov in tako ima ta program, vsaka vrsta ima svoj program. In evolucionisti to izgubljajo iz vida. En takšen program je izredno sestavljen in če bi ga hteli kaj spreminjati, bomo ga verjetno pokvarili, ne pa da bi ga izboljšali. Tajna je u tome što je ljudska jajna ćelija jako mala. Jajčna celica človeka je zelo majhna in nima rumenjaka. Hitro dobiva hrano od mame. Iz jajčeca se v maternici, to je oplojena celica, začne deliti na nekoliko celic in se celice zmanjšujejo. Vidite, jajčna celica se je razdelila na manjše in potem v fazi, ko jih je 8, pride do kompakcije. Celice se zopet zbijajo in posamične celice so okrogle, ene so pa kot da je bile zbite. Torej, postavlja se vprašanje, zakaj bi se zbijale. Kot da imajo svojo inteligenco. Celice se morajo zbiti, da bi imeli dovolj dobro maso in trdnost, da se ta celična masa, da gre ven iz jajčne opne. Človeško jajčece ni ovito z kalcijem, kot je to jajce ptic. To je jaje iz koga se mi izležemo. I, dakle, kada dostignemo nivo morule, velike grupacije ćelija, onda počinje razvoj šupljine votline in noter je embrio, z druge so pa embrijalne membrane in pa placenta. Placenta će delom biti majčin organ, a delom će se razviti od ekstraembrionalnih membrana deteta. I kada se, dakle, dostigne ovaj nivo... Ko se doseže ta nivo notranje celične mase, se potem embrio izleže iz jajčeca matere. To je takrat, ko embrio gre iz jajcevoda v uterus in da se nastane razvoj. To je prvo potovanje, ki ga imamo v našem življenju. Po ovulaciji jajna ćelija ulazi u jajovod, jajčna celica gre v jajcevod, spermatozoidi pridejo naprej in gredo skozi uterus
dobijajući signale, dobijaju toplotne signale, kemijske signale praktično su navođeni in so nekako vodeni, da pridejo do jajčne celice. Spermatozoidi vrše oplodnju Spermatoidi ovdje na samom naredijo kraju jaja. oploditev Nekada se dogodi nekje na robu. jajna ćelija izvan Včasih se zgodi, da gre jajčna celica ven iz reproduktivnega sistema, to je izven maternična spočetja. Kombinacija novih gena silazi dole, tokom tog puta se deli, dolazi do faze morule i kada ulazi u uterus, dakle torej, ko prihaja v uterus izleže se. in tu se nekje utrdi v Uterusu majke. uterusu I u toj fazi matere. mi praktično počinjemo ono što radimo in, dobar deo života, a to je da in parazitiramo to se začne kod svojih parazitiranje pri roditelja. U ovom slučaju naših kod starših, majke, dakle, to je v embrio tem slučaju pri materi, materice i počinje ta da začne, urasta u njega. U sledećoj fazi začne rasti v potpuno maternico, uraste v zid maternice. u zid materice i počinje ovde da se razvija placenta, In se začne počinju krvni razvijati sudovi da se placenta, razvijaju, koji će da hrane embrio. razvijajo Zatim, kada embrio se, poraste, se pravi, onda ponovo žilni izlazi sistem iz zida materice in ko ali ostaje embrio zakačen za zid zraste, materice, ova struktura še ovdje će ostane nastati pučana pripet vrpca na rob i maternice embrio će početi da raste. in začne U ovoj embrio fazi rasti. razvića mi imamo samo V tej dva fazi sloja ćelija. razvoja Čovek imamo je samo kao dve palačinka vrste napravljena od dva sloja ćelija. celic. To su ova Je dva kot sloja palačinka narejen iz dveh epiplast ili slojev gornji sloj celic. i hipoplast Epiplast ili donji in sloj. hipoplast, Hipoplast će gornji in dati, dolnji. sistem za varenje i creva. Hipoplast Epiplast bo će dal dati za nervni sistem prebavo, i kožu. epiplast bo Zatim dal je potrebno da se stvori treći se sloj pravi, koji će dati većinu svega što je živčevje između creva in še kože. tretji sloj, ki je vse to, kjer je med črevesjem in kožo. koji nastaje Največji kao del treći, naše mase je treći mezoderom, sloj ki našeg nas tela kot kasnije. treći sloj Verovatno našega niste znali mnogo telesa o ranim kasneje, fazama ljudskog razvića i o njima se zaista nije mnogo znalo nastane. dugo V vremena. teh zgodnih pošto fazah je sve to sakriveno človeškega od očiju. razvoja se Dešava dolgo časa tajno ni u vedelo. utrobi majke i To dok se nismo vse v glavnem dobili nekje tehnologiju da dogaja sve to možemo da tajno posmatramo, v je bila jedna velika tajna i maternici nepoznanica. in to, da je Tokom znanost ovog odkrila, je procesa, zdaj zelo kako beba raste, velik tako napredek. raste i V tem posteljica i posteljica procesu, ili placenta ko je jako raste, zanimljiv organ. To je organ koji isključivo majke imaju. je To je organ je koji placenta majka in deli sa svojim placenti detetom. je organ, Delimično je ki proizvod majka, samog mama embriona, deli z a svojim delimično je proizvod materice. otrokom. Placenta ima nekoliko funkcija, ne mogu da ulazim u sve Placenta ima detalje, neke ali najvažnija funkcije. funkcija placente jeste da snabdeva Najvažnejša funkcija je, da prvo embrion, kasnije fetus, da ga snabdeva sa kiseonikom, da hrani, da odvodi ugljen dioksid da hrani, i da se snabdeva pravi embrion fetus sa hranom. z kisikom, Pošto naša jajna in ćelija nema embrij žumance, z mi direktno hranom. dobijamo hranu iz krvotoka ker naša majke. jajčna celica nima Ono što je zanimljivo rumenjaka, jeste da dobimo hrano bebina direktno krv iz može da bude krvi matere. drugačije Od- grupe od majčine Se pravi, Pogotovo kri što se tiče fetusa RH oziroma faktora. malega I otroka ima uglavnom lahko se ne meša. drugo vrsto krvi 99,9% kot mati in se se ne meša krv 99% majke i deteta, se ne ovog meša placenta kri je tako fino z napravljena, materino to je jedan krvjo. sloj Pravi, to je ćelija zelo koji pravi membranu tanka membrana, dolazi do razmene, kjer prihaja do različnih, kiseonika, do izmenjave hranjive- kisika hranjivih in pa materija iz majčine izmenjave krvi, dakle, ovo je majčin krvotok, hrane iz arterije i vene. maminega krvotoka. A ovo je, dakle, zona u In kojoj je to krvotok je deteta, posebna koji zona, kjer je apsorbuje hranjive materije iz se majčinog pravi, krvotoka i krvni kiseonik iz majčinog krvni sistem krvotoka, otroka. a da se dva krvotoka In ta dva, nigde ne dodiruju. se pravi, ta To je vrlo krvotoka zanimljiv i kompleksan se mehanizam. ne dotikata. A ono što zbunjuje jeste da vi verovatno znate da u medicini postoji jedno pravilo da se vene prikazuju plavom bojom, V arterije medicini crvenom se bojom. vene Zato što arterije kažejo nose s plavo krv bogatu kiseonikom, a vene barvo, nose krv bogatu ugljen dioksidom. Dakle, arterije arterije pa nose krv koja rdečo je stigla iz pluća, a vene barvo nose krv koja in tek nosijo treba da ode kisik. u pluća da se prečisti.
U slučaju pljuči bebe se je to suprotno. Dakle, pošto su to izmenja. dva krvotoka koja komuniciraju međusobno, u slučaju bebe, V slučaju dakle, vene nose krv bogatu otroka pa kiselnikom, nosijo vene, a arterije je nose obratno, krv nosijo siromašnog vene kiselnikom. kisik Ovde vidite kako in to arterije prolazi pa kroz pupčanu vrpcu. I pupčana ono vrpca, obratno. kako od onih astronauta koji Torej, su to tako kot izlazili nekega astronaut, ko gre ven iz vesoljskega plovila za život in telo bebe. je na vsem tem priklopljen na vozilo vesoljsko. Pomenuo sam da naše telo nastaje kao tri sloja Naše ćelija. telo I ovde nastane možemo da kot vidimo ta tri sloja troslojna ćelija celica. i šta od njih In nastaje. kaj Dakle, nastane iako su iz teh ćelije u treh početku veoma slične vrst jedne celic? drugima, kasnije možemo da vidimo različite tipove Ti ćelija. različni tipi Morfološki celic potpuno različite, so morfološki koje sve nastaju različne od te jedne oplođene jajne in ćelije. nastanejo vse iz ene oplojenega Morfološke i jajčeca. fiziološke razlike Morfološke unutar ćelija i tkiva razlike su moguće zahvaljujući su veoma moguće preciznoj regulaciji zelo gena. precizni Koji će geni biti regulaciji otključani u genov. mozgu ili zaključani, koji će biti otključani Če so i geni zaključani u srcu i zahvaljujući zaklenjeni tim ali mehanizmima, odklenjeni, različita tkiva postaju različna različita. Dakle, imamo tri tkiva, ki jih sloja. imamo tri, ektoderm, mezoderm, endoderm. Endoderm daje In creva, endoderm daje pluća i, črevesje, žlezde pljuča, koje idu uz sistem za varenje, jetra. žleze, jetra. Mezoderm je največji deo naše težine naše je zapravo teže. mezoderm, pošto su tu, Tu i so kosti, i mišice, i krvotok, žilni i sistem mnoge in druge dok strukture. ektoderm Ektoderm pa uglavnom daje kožo i nervni in sistem. živčni Ja ću sistem. se osvrnuti samo na neke organe koji nastaju od Torej, ova tri samo nekatere organe, sloja ćelija, a ki možete da postavite pitanje šta je sa pridejo ovim ven ćelijama, to je iz kao četvrti. teh treh delov. Četvrti sloj Kaj je pa s ćelija? To nije četrtim sloj delom? ćelija, to su, dakle, Četrti del so ćelije za specializirane reprodukciju, to su gameti. celice za reprodukcijo. One se rano In te se odvajaju od svih ostalih ćelija hitro da bi bile sposobne da daju ločijo sledeću generaciju. Dakle, od teh unapred, treh iako je tek počeo da se razvija vrst. embrion, unapred Torej, vnaprej je nekdo da će mislil, jednog da dana bo ta embrion treba embrij da moral odraste i da ima vlastitu decu. zarasti Tako da se in vrlo se zelo rano zgodaj grupa se ćelija posebne posvećuje toj funkciji celice da produži so že vrstu za to u sledeću usmerjene, generaciju. da Dakle, to su so takozvane germinativne te ćelije celice ili polne zato, da bo nekdo lahko tudi Da vidimo reproduktivno prvo živel. jedan detalj koji se su dešava sa germo onim najgornjim celice. listom ili slojem ćelija sa ektodermom, a to je nastanak centralnog nervnog sistema, mozga i kičmene moždine. Dok još uvek nemamo oblik ljudskog tela, dok smo još uvek velika grupa Nimamo ćelija, oblike manje više človeškega loptastog telesa, oblika, ko smo še na vedno gornjoj strani te lopte nekako žogaste dešava oblike, jedno poravnanje i to je proces je v zgornjem delu dakle, kada počinje da se razvija je to, nervni se sistem. zgorda neko Gornji razvijati deo živčni počinje sistem, da se savija kao in oluk zgornji del i se potone lahko zvija formirajući kot jednu neka cev. Ovde vidimo lupa schematski se prikaz tog in procesa. začne formirati Kao kada krojač cev. radi sa materijalima, Če ovde bi imamo jedan krojač sloj ćelija kao tekstil, kao materijal, delal z materialom, preklapa se tako i to neki tačno material podređenim in se šavovima nekako i potone u se unutrašnji točno sloj embriona. preklopi Kako in ćelije same naredi znaju da se enaki organizuju, notranji sloj. dugo vremena je bila misterija. Kako se celice Ljudi su to same proučavali, vedo, na kraju kako su se to shvatili organizirajo, da različite ljudje so to ćelije hteli aktiviraju različitu razumeti vrstu in so molekularnog videli, lepka da koji ih drži zajedno i gustina ovih ćelija koje posamezne potonu celice postane veća, dajo posebno tako da one lepilo potonu in potem u gustina teh unutrašnjost, celic dok postane spoljni sloj koji večja će dati kožu in postaje lakši. zunanji Naravno, to je u sloj, ki bo dal kožo, pa je crtama, potem sam drugačen. mehanizam Sve to je i najbolj molekularne preprosto mašine koje povedano. to rade Sam mehanizem, je mnogo kompleksniji. molekularne Ono što je mašine, zanimljivo ki tokom to ovog delajo, procesa, ne znam da li to je ovde veliko ima bolj krojača, kompleksno. šnajdera,
kada ne vem, če je med vami kakšen krojač, kada imate materijal i če iskrajate materijal izrežete material, da biste preklapali i tako dalje, da bi naredili ima ostatak, nekaj, kar bi lahko delovi sestavljali, materijala koji su so še neiskorišćeni. kakšni kosi, ki ostanejo, Kada tvorac neki neiskoriščen radi materijal. takve stvari, nema neiskorišćenih delova. Dakle, kada se Ko ovo dela preklapanje stvarnik dogodi, te stvari, tam vidite ni ovdje nekih, ćelije koje su nekih ostale na rubovima koji su nekega sada ostanka. spojeni. Te ćelije Torej, se zovu nič nervna ne kresta ostane. i to bi bio neka vrsta ostatka. Međutim, ta Celice nervna tu kresta spodaj so kot ćelije neki počinju jednu jako zanimljivu, živčni greben. imaju jako In zanimljivu ta živčni sudbinu, greben jer putuju kroz celo ima telo zelo i na zanimljivo različitim mestima u našem usodo, telu formiraju ker potuje različite organe. čez vse Ja ću nešto telo više o tome in govoriti tam idući put, kada ću formirajo posvetiti različne pažnju organe. razvoju ljudske glave. Većina našeg lica Torej, pri i razvoju čulnog sistema človeške na glavi, glave, to je zanimivo, čak i kosti glave su formirane od torej nervne kosti kreste, glave dok in sve ostale glava kosti su so formirane od mezga. zgrajene iz živčnega Ovo grebena je taj put in vse drugo pa koji je kroz iz embrio, mezoderma. ovo je presek embriona, i strelice pokazuju To dve je putanje pot. kojima te ćelije koje su ostatak kada dođe do iskrajanja. Puščice ćelije pokažejo nervne kreste dve putuju smeri, kroz naš organizam kako da bi celice dostigle određene destinacije. živčnega Jer i tačno se grebena zna kuda potujejo, idu da bi i dosegli put točno kojim prolaze destinacijo. je određen različitim hemijskim signalima. Različiti hemijski Pot, signali katerim hodijo, ili je to odbace, ili ih zaznamovana ta pot za tako da različnimi embrion kemičnimi tokom signali. razvića sam sebi govori i daje signale Embrij sam sebi v tem razvoju daje signale, kaj naj določeno število celic uredi. pošto prolazi između mišića Ta crvenim su zunanji pot, označeni, a plavim je označen rdeča so mišice, dakle, tek plavo ispod je kože ektoderm prolaze te kože. ćelije nervne Ker kreste gre to i pot sele se kroz čitavo naše kožo, telo da bi te se naselile celice u dermisu, živčnega koji je grebena zapravo duboki deo se kože. potikajo Tu će in formirati pridejo v melanocite. dermis in Ovo je tukaj melanocit, bodo izgleda kao neka zgradile vrsta pauka melanocite. koja proizvodi To je melocit, ki izgleda kot tamni neke vrste pigment, melanin, i štiti pajka. našu kožu. Gre za temni pigment melanin, Dakle, ki samo ščiti za taj našo gornji kožo. sloj, da pomenem još, Torej, samo za ta kožu, zgornji sloj, kako nastaje koža. za kožo, Ovo su, dakle, ćelije ektoderma, rečem, povem, kako koje nastane počinju koža. da To so se celice istanjuju ektoderma, ki se i da luče keratin, začnejo, brown masa je tanjšati. keratin, i kasnije ćelije In odu ta rjava i barva prave je keratin. spoljašnji sloj naše kože, in koji je celice vodootporan. umirajo Tako in da delajo vjerojatno niste zunanji razmišljali o tome sloj kad naše odete na kože, bazen ili ki na je more i vodoodporen. skočite u vodu, Torej niste razmišljali o tem, če rastvori greste se. v vodo, Ako stavite šećer u vodu, on se raste. ne Mi razpademo. skočimo u vodu, ništa. Torej, če damo sladkor, ta se Imamo razpade. Mi vodootpornu skočimo v kožu vodo i čak in ni smo ne prolazi voda vodoodporni, kroz imamo našu vodoodporno Zamislite da kožo. nije vodootporna, In voda ne gre uđemo skozi u našo vodu kožo. i da se napunimo vode i izađemo 10 kila teži. Voda ne vstopa v Zahvaljujući naše telo. ovom mehanizmu da imamo spoljni sloj kože koji žrtvuje sam sebe. Ta mehanizem, Te da ćelije imamo postaju mrtve, zunani sloj ali kože, ispunjene ki keratinom. žrtvuje Mi samega imamo sebe. Te celice so vodootpornu mrtve, kožu. sami sebe Osim umrejo toga, imamo in so pigment naspolnjene s melanin, keratinom, imamo koji potem proizvode odporno kožo. te ćelije Imamo koje su pigment lutale, nisu zapravo lutale, melanin, tačno su znale gde idu. ki I dolaze te celice, ki do gredo, unutrašnjih slojeva kože, melanociti proizvode ove pride do crne granule melanina. notranjih slojev Te crne kože granule in zatim dela ene prihvataju take ćelije črne kože i na krogice kraju ih melanina izbace u in ta prostor između ćelija. Tako da melanin koji mi in imamo jih potem dajo nekje v prostor med celicami. Melanin, ki ga imamo na površine kože, je nekje znotraj med celicami. In mi potem gremo na morje in se sončimo, pokažemo, kako smo črni. In potem se izpere. Zgornji sloj kože se stalno menjava. In spodaj rastejo potem nove celice. Razvića tog gornjeg To sloja bi bilo ćelija. nekako Vidimo sada srednji sloj ćelije, razvoj zgornjega mezoderm, sloja koji je celic. najkompleksniji. Srednji sloj celic Prvo što treba je mezoderm je najbolj pogledamo jeste kompleksen. oblikovanje mišića. Naše Prvo, telo kar ima moramo veliki broj pogledati, mišića je
oblikovanje mišic. Naše telo ima veliko število mišic in potrebujemo torej motore. Mišica je motor, ki ima nasprotne akcije. En vleče, drugi širi. Če bi imeli samo en motor, samo z ene strani, mi bi imeli z nasprotne strani motorja, potem bi lahko naredili samo en premik, ker nimate druge motorja, da bi vrnil roko na pravo mesto. Kako je vedela evolucija, da rabimo dve vrste teh strojev, mašin, da jih to se poveže s kabli, z hrano in da to potem deluje. Celice mezoderma, ki imajo moč, da se kontrahirajo in se po vrsti postavijo kot nekaki vojaki v vrsti. In se potem začnejo združevati. Mišice so združene celice, ampak predno se te celice združijo, se postavijo v vrste, kot da bi vedeli, kaj delajo. In ta vlakna se potem formirajo v mišična vlakna, ki delajo kontrakcijo. Miozin, aktin so znotraj zgodba za sebe. Lahko imeli celo predavanje samo ko miozin in aktin skupaj delajo, da bi delali kontrakcije. To so posebni roboti, ki imajo dve noge in hodijo. Imamo milijone takih robotov v vsakom mišičnem vlaknu, da bi lahko delali te premike. Ampak to, kaj je tu pomembno, je to, da z skupnimi močmi celice, to so jedra, se pravi jedra celice, in skupaj deluje kot en motor, ki se lahko krči in relaksira. Postavlja se vprašanje, kaj je potem, če je potrebno motor popraviti. Ljudje, ki dvigujejo uteži, vedo, da dober trening ni, če vas mišice ne bolijo. Kaj to pomeni? V treningu se dogajajo mikropoškodbe in ko ta vlakna počijo, to je ta bolečina tudi, ki je delno pa tudi zaradi mlečne kisline, ki se koncentrira v mišicah. Dakle, dete raste. Šta da radimo ako nam je potrebno više mišića? Torej, kaj naj delamo, če nam je potrebno več mišic, kot jih sedaj imamo? Stvarnik je o tem razmišljal in nekatere celice postanejo posamezne in te matične celice mišic popravljajo mišice, te motorje. Schwarzenegger je zelo uporabljal te matične celice, ker ima toliko mišic. Nekdo je moral naprej razmišljati, da ta motor popravljamo in moral bo rasti. Evolucija ne more razmišljati, se pravi, ona lahko, ne vem, nekaj. Kako je to mogoče, da to nastane vse skupaj nekako slučajno? To je samo en najmanjši detalj. Takih detajlov je v vseh fazah našega razvoja. Če ne bi imeli mi kosti kot notranje podpore, bi se enostavno zložili sami v sebe. Nekateri, ki se nič ne gibajo, že za to izgledajo tako, vendar še vedno imamo okostje, ki nam daje morfologijo naše človeške vrste. To, kar dela človeka različnega od drugih vrst, je gradnja našega telesa. Kada posmatrate u muzejima, na iskopinama i tako dalje, te suve kosti, nije onako kako izgleda u našim telima. Živ skelet
nije toliko Naš čvrst, skelet je čvrst, ali ima unutra veliko vlage, živih celic, ima živce in ima tudi krvne celice. To je živo tkivo. Postavlja se pitanje kako narediti kosti znotraj embrija, koji raste skoro eksponencialno povećavajući masu. In povečava svojo maso. I posle rastemo u bebu koja se malo postanemo v majhnega otroka. Taj embrion i fetus In treba ta da ima svoj embrij in skelet. fetus mora imeti svoje okostje in okostje se razvija. Kako to kosti vedo, da se stalno vklopi v ta sistem, da formira zglobove da bi ceo skelet bio pokretan. Kada ne bi bilo zglobova, bili bismo kao kipovi. Dakle, kako sistem zna da se uklopi i da se stalno uklapa kako embrion raste i kako fetus raste. I ne samo fetus, nego i posle, tokom života, kada uđemo u godine puberteta, kasneje, ko kada smo momci i v devojke puberteti. konačno dobijaju visinu ko koju će imati fantje tokom in života. dekleta Dakle, kako kosti končno dobivajo podešavaju višino, svoju dužinu. ki jo bodo imeli vse življenje. Najpre, kosti Kako nastaju kosti od ćelija koje daju hrskavicu. uravnavajo Dakle, tvorac je to umetnik. dužino. I Torej, često skulptori, stvarnik je umetnici, umetnik. prvo naprave model od On jednog materijala, naredi pa onda iz naprave celice, ki daje hrustanec. drugi materijal. I ovo je umetnost biologije, To je koju umetnost tvorac biologije, prvo pravi model, ker mali stvarnik model najprej kostiju naredi od mali hrskavice. model Dakle, to kosti su potpuno iz elastične, hrustanca. meke To je torej kosti, popolnoma mehke zapravo ne kosti, nego elastične. model kosti od hrskavice. To je nekaki model, I zatim menja kalup, taj torej model teh pravim materijalom, koštanim hrustanca tkivom koje će tu da nastane. in potem zamenja z Ovdje pravim vidimo, materialom, ki se pravi ćelije z hrskavice koje počinju da odumiru. Dakle, imamo celice jednu kost koja hrustanca je začnu modelovana potem od hrskavice odmirati. i sad treba da postane prava kost. In I ovdje potem vidimo kako mora postati prava kost. nastaje, tako što Prava krvni kost sudovi nastane ulaze tako, u nju, ovdje nije da prikazano v njo takođe nervi, stopijo ulaze unutra, donose druge ćelije žile, koje će formirati prinašajo druge kost, celice, a ki koštana srž će formirajo da proizvodi kost kasnije krvne ćelije unutar kosti. kostni I vidimo mozek kako pa ova potem kost raste, dela nove hrskavica celice se kosti. zamenjuje sa koštanim tkivom i ono što je najzanimljivije kreće od sredine To, kar je najbolj i završava zanimivo, se začne na se krajevima. na Ovo je samo sredini jedna kost, in mi se imamo preko potem 300 kostiju. konča I na kada se koncih spajaju kosti. kosti, praktično In spoj potem, dve kosti će biti hrskavica. Spravi, da se Ta dve hrskavica kosti omogućuje združijo, formiranje je zglobova zopet koji će biti hrustanec, ki elastični. jih povezuje. Dakle, vrlo Zelo elegantan elegantno mehanizam kojim nastaju ki kosti. kako nastaja kosti. Osim toga, zahvaljujući tome što su krajevi od Poleg tega, hrskavice, ker so, vi možete da podešavate dužinu kosti. Dakle, kosti Kost rastu lahko iz raste središnjeg iz dela sredine prema krajevima, proti tako da koncem kako embrion kosti. raste, Kot tako embrij raste i raste, kosti. tako rastejo kosti iz Inače bi svojega morali da centra, umimo pa da ponovo iz sredine. stavimo. Neko je morao da razmišlja o svakom Nekdo je detalju. moral razmišljati o Pogledajte vsakem bolest u detalju kojoj samo jedan gen od mutira. kosti. Samo jedan gen je mutiran. Poglejte i dolazi bolezen, do samo okoštavanja en tamo gen gde je ne treba da mutiran. dođe do okoštavanja. In prihaja, tokom života se kosti spajaju upravo do ono što napak. sam rekao, kada ne bismo imali zglobove, morali bismo da izaberemo jedan položaj tela i da u njemu ostanemo ceo život. To je izuzetno strašna bolest. To je izredno hiperdisplazija strašna ossificans bolezen. progresiva. Jako je redka, Je zelo na svu redka sreću, na otprilike srečo. 1 milion osoba Na 1 milijon boli od nje. ena I u pitanju je bolana. In mutacija. vprašanje je Dakle, mutacije. mutacije su greške Mutacije u genima, so to nije Božja volja, napake nego čisto v greške genih, koje se nagomilavaju ki u se genima. v genih Po tim greškama množijo možete da in po vidite teh koliko je napakah savršeno lahko vidimo, uklopljeno sve kada nema kako mutacije. je vse A popolno teorija evolucije v nema redu, nikakav drugi ko izbor nego da ni kaže da mutacije. su mutacije motor evolucije, jer mutacije Evolucija pa bude govori ravno, promene da u mutacije DNK. prinašajo Postoji spremembe. ni jedna korisna Torej, niti mutacija, ena samo neutralne koristna ili štetne mutacija mutacije, ni, a vidite samo kako neutralne ovdje in kosti se spajaju škodljive zajedno mutacije i so. osoba ostaje kao kip tokom života. Ja sam izabrao nekoliko organa, Izbral sam da kažem po nekoliko neki detalj organov, o razviću tokom da tih 9 meseci. se Organogeneza
se dešava tokom prva 3 meseca. Organogeneza se dogaja v prvih 3 mesecih. Potem potva samo fetus ali embrij raste. Glavne stvari se odigravaju tokom razvića razvijajo prva v 3 prvih 3 meseca. mesecih. Organi nastaju u prva 3 meseca. Organi nastajajo v prvih I ovdje 3 vidimo kako mesecih. bubrezi nastaju. Bubrezi su jako složen organ koji filtrira Ledvice čistejo iz krvi nečistoče iz krvi dakle, su paran organ i mnogi naši organi su ledvice parni, so imamo backup. parni Dakle, organ. u slučaju da jedan Veliko otkaže, imamo drugi još uvijek parnih organa. funkcioniše, pluća su parni Pluća organ, su čak parni možemo organ. da odstranimo pola mozga, Lahko celo osoba polovico može da preživi to i možganov druga polovina odstranimo, mozga može lahko da človek preživi. do izvesne mere preuzme funkcije. Dakle, imamo mnoge backup mehanizme Imamo koji neke vrste također nisu backup mogli da mehanizme, postanu procesom ki niso mogli evolucije. nastati Zamislite kar da ste v nekem procesu evolucije. neka životinja koja živi u prirodi Mislite, i izgubi da jedan ste bubreg. žival, ki Koja je izgubi verovatnoća da bi eno ta životinja ledvico preživjela takvu povredu i ostavila potomstvo? Dakle, odakle je 2 bubrega ili 2 ima pluća. torej dvojno. Gledno je dizajner, inženjer, Dizajner, unapred urejevalec stvorio je telo tako da naredil funkcioniše takšno u telo, da maksimalno teškim maksimalno uslovima, da može deluje da v podnese različite različnih, gubitke i još uvijek da funkcioniše. To je čisti teških inženjering, situacija. to nije prirodna To selekcija. je čisti Prirodna inženjering, selekcija bi ne dozvolila razvoj naravna samo onoga što je selekcija. neophodno Naravna za selekcija bi opstanak. samo Da vidimo pustila to, bubrezi kar je nujno za obstanek. Dakle, postoje cevčice V kojima se skuplja ledvicah so mokraća cevke, i bubrezi kjer se zbira su isto deo urin mezoderma, tog središnjeg in sloja ledvice so našeg del tela, srednjega kome dve grupacije, ovdje dela. prikazane zelenom i crvenom bojom, dve grupacije ćelija govore jedne drugima šta da rade. Dve vrste Bubreg je celic jako složen, govorijo dakle, druga drugi, kaj ne delajo. jedinica Ledvica je zelo za filtraciju sestavljena, krvi ima i ovdje je več milijonov prikazana samo jedna od tih jedinica. delov, Kako nastaje? enot, Dakle, ki počinje je sa grananjem, enot za čiščenje sakupljanjem ćelija in koje pa da rastu. opravlja to Sve delo. se to dešava sa životom unutar života. Sve se to Dakle, dogaja rast embriona je istovremeno razmnožavanje i ćelija. razmnoževanje Sve celic više i više znotraj ćelija enega imamo, življenja. koje prolaze kroz onaj ciklus. Se pravi, se več celic gre skozi ta I ciklus govore jedne drugima. in jedne drugi govorijo. Prvo, ovaj zeleni deo kaže ovim ćelijama obojenim ovdje Se pravi, crveno zeleni del da treba da celic se sabiju. im pove, Onda da kada naj se se sabiju, zberejo. One kažu zelenom One delu da pa treba malo rečejo da se izduši. zelenemu Onda zeleni delu deo da naj se kaže malo njima podaljša. Da treba da počinju In da potem rastu prema dole zeleni i da del formiraju reče, naj petlje. raste malo Onda navzdol. u sve to urastaju krvni Potem vse sudovi, to zrastejo, to će biti takozvana Baumanova kapsula za filtraciju krvi. krvne žile Tokom tog procesa ova dva dela su još uvek in ta dva dela sta še odvojena vedno jedan od drugog. I razdeljena onda eden na od jedan drugih. čudesan način se ove gomila ćelija potem se organizuje u pravilne slojeve, Te skupine formira celic šupljinu se da može da radi filtraciju sestavijo i v ova dva dela se urejene spajaju celice, da lahko dela i ovaj filtracijo. prolaz kao tunel kada bušite sa dve strane pa se na sredini sretnu radnici In kada potem, buši tunel. ko da Tako se ova se dva ta dva dela spoje potem i na kraju dobijate šupljinu koja ta dva ide dela se celim združita putem i dalje je ovdje obojeno sta crveno i zeleno da povezana vidite kot dva poreklo tunela, koje je ko se različito. srečajo, ko Međutim, kopljejo. strukturu kada posmatrate pod In mikroskopom, ta struktura vi ne pod možete da mikroskopom ne morete da su to dva prepoznati, da so to dva različna dela. dobijate kompletnu Dobite na strukturu. koncu Ovo eno se dešava kompletno istovremeno, strukturo. hiljadama je puta ponovljeno i vidite ovdje obojeno istočasno fluorescentnom bojom kako se ovaj mehanizam grana. kako Kao se da ta imamo drvo mehanizam koje se grana u razveja. bubrezima. Slično drvo imamo u plućima, To znate traheje, drevo traheole, imamo tudi v Dakle, plućih. životinje i čovek su s Čovjek in polja imamo malu živali površinu. ima tela, zunaj a malo iznutra imamo površino. veliku površinu. Znotraj telesa Tela, ima pa pošto se veliko mi iznutra površino. granamo. Mi se Kod biljaka je obrnuto, notranje, ako posmatrate drvo, s polja mi se se grana, a notranje iznutra nema toliko razvejamo, veliku površinu. Dakle, biljke imaju s polja rastline se pa površinu, zunaj po tome razvejajo su in imajo životinje zunaj i veliko biljke na površino. neki način suprotne. Tako so živali in Srce je, po rastline. mom mišljenju, so jedan si od najzanimljivijih nasprotne. organa. To je prvi Srce organ koji je je funkcionalan prvi tokom organ, ki je razvića funkcionalen i kada ljudi, v razvoju. žena kada sazna da je trudna, In ko kada ode na prvi ultrazvuk, žena često se ugotovi, već da vidi je kako malo noseča, srce radi.
i pumpa krv. I se hitro Dakle, to je prvi vidi organ da koji je srce funkcionalan deluje unutar in embriona. Ono što ljudi ne znaju, ja ću vam poganja reći par kri. detalja koji su meni zanimljivi, jeste da naše srce nastaje kao dva srca, kao dva Srce nefunkcionalna nastaja srca, kot dva koja nastaju sa leve i sa nefunkcionalna desne srca, ki strane nastajajo iz i leve onda in se desne strani spajaju u in se sredini. potem v sredini, delu i v srednjem postaju jedno delu se združijo in postane eno srce. Ta dva srca Ta dva možete da srca vizualizujete, možete lahko da uradite eksperiment vizualizirate. Ako presečete liniju gde ta dva srca treba da se spoje, Če onda bi će program da funkcioniše tako, pošto je program automatizovan. ločili, ker se ta dva srca Ne združujeta, možemo da spojimo dva srca u jedno, jedino što nam preostaje da napravimo dva odvojena srca. in lahko bi možete jednim recimo z kirurškim rezom rezom kod lahko embriona naredite, da pileta ima piščanček, napravite ima situaciju da mu se razviju dva srca. koje imaju dve komore, dve predkomore, oba srca. Vrlo zanimljivo kako je taj Zanimljivo kako je to automatiziran. mehanizem avtomatiziran. I onda su ljudi istraživali Ljudje koji so to gen raziskovali, kateri čuje gen dva srca da se spoje u jedno i kada su otkrili gen, onda su ga mutirali kako naj ta i gen mutiran gen je napravio isti efekt. združuje srca in našli so Postanu dva gen srca odvojena. in ta gen je Na taj način delal znate šta je funkcija gena. isto I naprej. onda su biolozi razvića koji su to Biologi otkrili razvoja nazvali gen miles so apart. imenovali To je kad su dvoje miles zaljubljeni, apart. kada su razdvojeni miljama, su udaljeni jedno od drugog, dva Dva srca. srca. Tako da ovaj Ta gen gen, koji ki spaja združuje srca se zove srca, miles je apart. miles apart. I ovde vidimo obojeno tkivo dva srca, ovo je normalno To je srce koje se normalno spaja, srce, dva ki se se spajaju združujeta v eno. Ovo je mutant koji nema miles apart In to je pa en mutant, ki ostanu dva nima srca miles odvojena. apart gen in nima Kada konačno dva sa srca se dva spoje srca. u jednu, Ko se dva cev srca koja združita postaje v eno, funkcionalna, to je još uvek daleko od završenog srca čoveka postaje koji ima cev dve komore i dve funkcionalna. predkomore. Dakle, to srce sad To treba srce da prođe kroz mora oblikovanje. iti skozi I ovde vidimo oblikovanje. rano srce In čoveka. tukaj vidimo zgodno srce človeka. Zapravo mislim da je ovde miš predstavljen, ali i kod čoveka je isto tako. To je pravzaprav Ovo miš. je schematski kod čoveka kako je prikazano. Kod miša naravno možemo da radimo eksperimente. Miši delamo eksperimente. I obojena Obojena, su tkiva, pobarvana su tkiva, koja su ovde prikazana ki so schematsko prikazana, komore i predkomore. Komore razne su komore, prikazane nekom svetlo-brown nekom bojom, rjavo predkomore barvo. ljubičastom bojom. I isto tako je bojenje pravih tkiva kod embriona miša, tako da možete da pratite šta se dešava. Ovo je To je spajanje dva srca u združenje jedno dveh srce src v eno i zatim srce. šta se dešava. In kaj se dogaja? Dakle, prvobitno srce Srce je jedna cev. je ena I sad cev. od te jedne cevi treba da napravimo dve In komore iz te i cevi dve naredimo predkomore. dve Da bi se komore to in dve uradilo, predkomore. Ta cev Ta mora cev da se se mora presavije zviti i da onaj deo in koji tisti je del, bio ki je bil od pozadi, zadaj, pride sad dođe naprej. napred. I taj deo In će da to, postanu ta del so predkomore. predkomore. Da bi se to uradilo, dakle, Da bi se to morfogenetski, da bi naredilo, se napravio ta pokret, gib preklapanje preklopa srca, srca, koji od jedne cevi sad postaje kompleksno srce sa dve komore i dve predkomore, vi morate da morate imate imeti manevarski prostor. Prema tome, to se ne ne može more da se zgoditi desi v, unutar grudnog koša. prsni Nema koš. dovoljno prostora. Zbog toga, ovo Zato se se to dešava dogaja u v ranim ranih fazama fazah razvoja. Srce ranog embriona kod čoveka je praktično izvan Čovek je tela. Ovde pravzaprav vidimo kod miša kako zunaj to izgleda, telesa. ovo je embrion miša, ovo je srce. Srce je Veste, izvan ker tela, potrebuje jer mu treba prostor za veliko parkiranje, prostora za, manevrisanje, da formira dve komore formira i dve komore in dve i zatim predkomore. se ubacuje unutra i urasta u grudni In potem gre Do koje mere noter je svaki in se detalj postavlja v isplaniran, prsni koš. isplaniran Kako vse tokom ovog detaljno procesa? vse v tem procesu zamišljeno. Svakog dana nauka otkriva nove. Vsak dan znanost I odkriva verovalo se nove da telo detajle. majke i telo deteta komunicira samo kroz placentu i da ne Torej, razmenjuju ćelije. Međutim, najnoviji otrok in podaci, mati tu negde od komunicirata preko 2016. pa placente. naovamo, pokazuju da recimo u slučaju da tokom trudnoće, jer trudnoća nije laka Nosečnost stvar, ja to ne ni, govorim iz svog iskustva, nikad laka nisam bio stvar. trudan, ali govorim u ime žena. Ja imam suprugu koja je Žena prošla kroz dve moja trudnoće je bila dvakrat noseča. mogu da kažem da to nije laka stvar. In to ni lahko stvar. Tokom tog procesa
telo žene je pod velikim Telo naporima. žene je I da pod bi moglo da iznese velikih trudnoću, naporih. nekada se događaju različite stvari. Jedna od njih može da bude da srce Ena oslabi. od teh stvari je, da Majčino lahko srce može da mamino oslabi. srce I zapazili su oslabi. istraživači da kada se to dešava kod to trudnica, dogaja najveći deo trudnica se spontano oporavi. pri To nosečnicah srce, majčino srce se spontano oporavi. se to I onda su radili spontano eksperimente kod miševa i ustanovili su da embrion, da beba, daje svoje ćelije, matične ćelije, majčinom srcu. otrok I one daje ulaze u majčino srce i oporavljaju majčino otroško srce. srce, to Verovatno nije majhnega samo sa srcem, embrija, nego i sa drugim gre organima. v Tako da beba nije srce samo parazit. materinega srca Beba in pomaže tam majci pomaga da izdrži trudnoću. materi I da ono što je zdrži meni to tu nosečnost. zanimljivo jeste da u majčinom srcu In v postoje dečije, i to materinem se dešava kod srcu svake osobe, bez obzira da li je potrebno ili nije potrebno. U majčinom srcu to postoje je zato, ćelije da so deteta. celice tega embrija, I to je malega naš otroka, pokojni tudi pesnik Dragan v srcu Lukić matere, rekao u svojoj pesmi Majčino u srce, u materinem srcu moje srcu. mame i moje srce kuca. I to je doslovna istina koju je nauka otkrila pre samo par godina. Ono što je zanimljivo jeste da je srce Zanimivo je to, zapravo da je srce samo pumpa koja tera črpalka, ki krv poganja kroz kri naš sistem skozi i tokom sistem. razvoja, kao Kot što se kosti stalno moraju da kosti se remodeliraju, morajo tako stalno mora remodelirajo da se kosti, remodelira tako se tudi krvni arterije in sistem. vene Arterije morajo i vene se stalno remodelirati, remodeliraju kako kakor embrion raste. embrij raste. I ovde vidimo koliko je složena ta mreža arterija i vena u ranom embrionu i kasnije i dalje To ostaje vidimo složena. v ranem embriju, Ali mora, kako ne samo što je se složena, to nego razvija mora stalno in da se kako se menja. stalno prilagaja. Da bi krvni sistem, Da cirkulatorni bi sistem krvni mogao da sistem, funkcioniše, krvne žile neophodno je da se ne lahko mešaju funkcionira, arterijska i venska krv. se ne smeta Dakle, mešati arterije nose venska krv in sa arterijska kiselikom, kri. vene nose krv sa Med ugljen njimi dioksidom, ali pa između morajo biti njih kapilare. moraju da budu kapilari. Mi lahko Mi možemo da uzmemo kiseonik vzamemo samo kroz kisik samo kapilare. Ne možemo skozi da koristimo kapilare. kiseonik koji je u Samo arterijama ili u kapilarni venama. sistem, Samo ki je zelo kapilarni sistem tanek koji je jako in tanak, lahko kroz koji samo može da po prolazi eno jedno po jedno krvno crveno krvno telesce zrnce, gre skozi, može da omogoči dihanje. disanje. I sad se Zdaj postavlja se pitanje kako postavlja vprašanje, kapilari kako znaju kapilare da treba da se lahko formiraju između male arterije ili arteriole koja iz donosi male kiseonik venule, malo i arterije, između male ki venule nosi koja kiseljik odvodi oziroma ugljen dioksid. dioksid. Zašto se Zakaj se kapilari ne formiraju, kapilare ako je sve ne slučajnim formiraju? procesima nastalo, zašto se Tudi ne formiraju med i dve između dve arteriole in dve venule? i između dve venule? U tom Potem bi slučaju bil bi sistem sistem bio potpuno popolnoma neefikasan. neefikasen. Dakle, kako kapilari širom našeg vedo, tela znaju da da treba da se se formiraju oblikujejo između arterija med i između vena, arterijami a in ne med u venami jednom in ili ne u drugom v sistemu. drugem sistemu. I odgovor je otkriven na to pitanje, pošto Arteriole in arteriole venule i venule imajo na svoji površini površini dve molekule, dva molekula ki koji delujejo kot funkcionišu kao ključ i in brava. ključavnica. I samo na svojim rubovima, kada In se samo ovi ko se ključevi ti i brave ključi in prepoznaju, ključavnice onda prepoznajo, se spajaju združijo dva krvna suda i dva formiraju kapilar. krvne Kapilar može celice da nastane samo između in arterije i venule. postane Ako kapilar. imate dve arterije, onda imate dva pravi, ključa, če ili ako imate- imate dve venule, onda Imate imate lahko dve dva brave. ključa, ali pa imate Tako da dve se ključavnice. kapilar neće Za formirati. potem ne more biti Dakle, neko kapilar. je i o tome vodio računa. Preostalo je da vidimo Treći sloj nešto u celic, trećem sloju ćelija, endodermu, koji sestavlja daje naš naš prebavni sistem sistem. za varenje. Kod većine organizama Sistem sistem za za varenje je prebavo relativno je prost, pravzaprav ena zato cev, što predstavlja ki jednu gre cev kroz skozi koju prolazi hrana hrana, vari se i in na zatim se koncu izbacuje. hrano Međutim, vržemo postoji ven. jedan problem, a taj problem je da hrana, mi ljudi smo svašta jedli, Hrana neka hrana dela koju rabi, jedemo treba kiselu sredinu da kislo bi se svarila, a sredino, neka hrana ena treba pa rabi baznu alkalno sredinu. sredino, Bazna bazno i sredino. kisela sredina su Da potpuno različite fiziološki, lahko a treba da prebavi. obezbedimo te dve Torej gre za sredine, dva dela našega dva dela prebavnega našeg sistema probavnog sistema. in zato so I zbog molekuli toga geni, postoje molekuli, ki geni, določajo, kje koji bo nastal određuju želodec. gde će da nastane želudac. Želudac je pod kontrolom gena SOX2, na kome sam ja radio
kao svoj diplomski rad u Beogradu, ali po nekom drugom pitanju, po razviću oka, ne po razviću sistema za varenje, a neki drugi geni kontrolišu ostale delove druge dele našega črevesja. Tako da kroz jednu kaskadu poruka koje geni daju jedni drugima, želudac će biti sposoban da proizvede jako kiselu sredinu, pH2 praktično, da naredi zelo kislo vsebino, to je pH2. Da sve ono što je potrebno u kiseloj sredini da se stvari, također da uništi bakterije koje unosimo hranom, a zatim hrana prolazi kroz tanko crevo, gde je bazna sredina, kjer je bazna sredina, kjer je bazično okolje. Neke žlezde koje in tu so še posebne žleze, ki sodelujejo v jetra, žolčne pitanje je kako mi znamo gde treba da naraste jetra, recimo, ili gušterač. Torej, kako ne vemo, kje nastanejo pitanje je da tokom embrionalnog razvića, vi znate da u ranoj fazi je srce skoro napolju. V rani fazi je srce skoraj zunaj. Srce je blizu glave in v tej zgodnji fazi srce daje signal, kje nastanejo jetra. To je rano srce in rumeno je črevo. Srce šalje signal daje da tu treba da izraste jetra. I ovaj črevesju, da bo mora tukaj nastati jetro. Te delovi tela govore jedni drugima gde, šta i kad treba da nastane, teles govorijo eni drugemu, kje mora kaj nastati, sistem je avtomatiziran, tako da mi ne vidimo stvarnika. Pravi je pa da vidimo, kje viš tega stvarnika. Torej, stvarnik je že naredil program, kako naj vse samo funkcionira. I na kraju, dakle, od creva, in na koncu od črevesja nastaje sistem za disanje. Nastane sistem za dihanje. V zgornjem delu tega črevesja. Se pravi, dušnik se odvaja od zgornjega dela digestivne cevi in se začne širiti kot se ledvica, naprimer, širijo prve traheje in potem se razvejajo v pljuča. Pljuča so zadnji organ, ki bo postal aktiven v telesu. In pravzaprav postane aktiven komaj takrat, ko se otrok rodi. Pljuča kot poslednji organ, ki postane funkcionalen, šalje majci, beba kroz pluća, šalje majci signal da je vreme da se rodi. I kako to beba radi? Dakle, pluća kada su formirana u potpunosti, onda unutrašnji sloj pluća je podmazan jednom hemikalijom koja se zove surfaktant, koja je na površini i pomaže da se one male alveole, mali mehurići u kojima je kiseonik, ne slepe, tako da beba može da diše čim se rodi. I kada su pluća podmazana sa tim surfaktantom, to je znak da su pluća spremna da funkcionišu. I onda je tvorac iskoristio taj surfaktant da, pošto beba počinje da vežba mišiće i dijafragmu za disanje, iako još uvijek ne diše, beba počinje da udiše i izdiše, da puni pluća sa tečnošću, tečnost, svoje tekućino, ki je znotraj tega mehura, oziroma ki se razvija. I tokom tog procesa deo surfaktanta se odlepi od pluća i počinje da kruži u toj amnionskoj tečnosti. Trigeruje ćelije koje su bile spavale i čekale moment da jave celice, da naj javijo, se pravi, kot neki poštari, ki javijo trenutek da je rojstvo, za čas rojstva. Surfaktant se odvoji, on aktivira ove dormantne makrofage. Makrofage aktivira in makrofagi gredo v mišico materice in naredijo neko kaskado procesov, ki proizvajajo prostoglandin in pa kontrakcijo mišico. In je to neki krči in se potem je čas za rojstvo. To je program 9 mesecev, ampak seveda to še ni konec. Beba, da bi se rodila, mora da je sposobna da diše. Kada je beba mali embrion,
onda ima jednu vrstu hemoglobina, Torej, ko je mali embrij, ima eno vrsto hemoglobina. Hemoglobin je v rdečih krvnih telescih, i oslobađa ugljen dioksid. Kada bi beba i majka imali samo jednu vrstu hemoglobina, onda parcijalni pritisak bi bio takav da bi majka imala u svom telu dovoljno kiseonika, ali ne bi mogla da preda kiseonik bebi. Uprkos tome da ima placentu. Dakle, napravili ste celu placentu, ceo komplikovan krvni sistem, sve funkcioniše, ali ako ne napravite različite tipove hemoglobina, beba će se ugušiti u majčinom telu, jer majka će da zadrži kiseonik i neće predati kiseonik telu deteta. Prema tome, malom embrionu je neophodan drugačiji hemoglobin koji je agresivniji i otima kiseonik od majčinog hemoglobina. Ali kada bi zadržalo taj agresivan hemoglobin i rodilo se, onda ne bi ispustilo kiseonik i ugušilo bi se iako je puno kiseonika, jer kiseonik treba da ode u tkiva. Prema tome, embrion ima jednu vrstu hemoglobina. Embrionalni hemoglobin je posebni i ovo su, dakle, meseci razvoja, ovo je 9 meseci kada se beba rodi. Kada je jako mali embrion, ima ovu vrstu embrionalnog hemoglobina koji je jako agresivan, uzima kiseonik od majčinog tela. I zatim se taj gen isključi, onda se uključuje fetalni globin, koji je još uvek agresivniji od majčinog hemoglobina i uzima od majke hemoglobin, ali je bliži odraslom hemoglobinu. Međutim, kada bi se beba rodila sa fetalnim hemoglobinom, ovde je prikazano sa zelenom bojom, onda bi se i dalje ugušila ili bi imala jako velike probleme, zato što taj fetalni hemoglobin još uvek jako vezuje kiseonik u poređenju sa hemoglobinom koji mi koristimo odrasli. Hemoglobin, ki ga uporabljajo odrasli. Rođenja. Pogledajte kako koncentracija fetalnog hemoglobina pada naglo, v času rojstva in koncentracija odraslega hemoglobina raste. Ovde se preklapaju tačno u vreme rođenja. Se križajo, se pride do zamenjave v trenutku aktiviraju gene da naprave switch između različitih setova hemoglobina. Ti geni kontrolirajo te razne vrste hemoglobina in potem po 9 mesecih zamenja dete hemoglobin in potem deluje na hemoglobinu, ki je za odrasle osebe. Torej, kakšni detajli so tukaj, majhne stvari, koliko milijardi informacij mora biti izpolnjenih, da se lahko rodi otrok. U današnje vreme, pošto evolucionistička dogma uči kako je sve današnjem času, ko rečejo, da je vse sistem slučaja, ljudje seveda ne vedo in ne more niti prav razmišljati o vseh teh detaljih. Misle, da to vse slučajno, vse enostavno in glede na to mislijo, da je to nekaj čist nič kaj posebnega, to ni nič nekaj posebnega, pač toliko različnih rojstev. Pomislite, kako je Eva, ko je rodila. Za njo ni bilo teorija evolucije. Prva Mojzija 4. poglavja, prva vrstica. Adam spozna Evu, ženu svoju, a ona zatrudnje i rodi Kaina. I reče, to je bio prvo dete Kain, on će nažalost kasnije da ubije Avelja, brata, rodi Kaina i reče, dobih čoveka od Gospoda. Zamislite njen stres kad joj je rastao stomak. Prva trudnoća nije imala majku da pita šta se dešava. I odjednom se porađa kroz bolove, kako je Bog i rekao da će se desiti, i dobih čoveka od Gospoda. U današnje vreme mi više zaboravili smo od koga dobijamo dar deteta. Dar deteta je od Boga i deca su srećna kada su sa oba roditelja. Ljudi koji imaju decu treba da su odgovorni da omoguće svoje deci, ako je nikad moguće, da žive u sredini sa oba roditelja. U današnje vreme smo svi razmaženi, svi lako planemo kada nam se nešto ne sviđa, ali je brak je sveta zajednica kjer rastejo bodoče generacije. Če želimo, da bo družba zdrava,
mentalno močna, ki bo zdržala v svet, je družina nujna. In za konec, ko pravi psalm kada je bio pastir na poljima, dao mu je Bog svojim duhovnim razumom da zna mnogo bolje istinu o postanju nego što je znaju Psalm 139, psalm, samo 16. vrstico bom prebral. Psalm pravi, poznal si me, kaže psalmista David, zametak moj videše oči tvoje, peva Bogu. V toj knjigi je vse to zapisano in dnevi so zapisani. Knjizi je tvojoj sve to zapisano, vse je znano, dani zabeleženi, tačno se zna kog dana šta se dešava unapred, pre nego što se beba rodi, kad ih još nije bilo. Pravi, skrivnostno sem stkan v materi. Tajno u dubini zemaljskoj, pošto je čovjek od zemlje napravljen, dakle uterus kao dubina zemaljska, tu simboliku koristi, otkan je tajno u utrobi svoje majke. Ja vas pozivam da posmatrate ovaj svet drugačijim očima, ne onako kako nas uči gledate na svet drugačije, ne kot ateistična religija, evolucionistična religija, ateizma, nego onako kako svet samim činjenicama svoje kompleksnosti, lepote i ljubavi, kompleksnosti, lepote in ljubezni dokazuje bogatstvo. Nekaj jaz vam zahvaljujem.